Od kad je sveta i veka, ljudi su težili ka boljem životu. E sad je diskutabilno šta je to bolji život, šta je to za koga. Za nekog je da ima duševni mir i da ne bude nesretan. I to je dovoljen uspeh. A neko želi više od toga. Nije dovoljno samo da ne bude nesretan, nego da bude veoma, veoma sretan, da bude ispunjen, da bude ushićen sa svojim životom, sa svakodnevnim dešavanjima i tako dalje. Neko uživa u nekim fizičkim, materijalnim stvarima, neko u duhovnim. I od kad je čovečanstvo nastalo, ljudi su razmišljali kako da uspeju u životu. To je nužno uslovljeno sa odnosom sa drugim ljudima. Jer uspeh u životu, recimo za jednog pustinjaka koji živi na, ajde recimo, na nekom pustom ostrvu, šta bi za njega bio uspeh u životu? Da preživi svaki dan, da ne bude bolestan, da ima da jede i to je to. I da ima neki duševni mir. Ali za ljude koji žive sa drugim ljudima, koji žive u društvu, za njih je uspeh nužno vezan za odnose sa tim drugim ljudima. To u prevodu znači da budu na što višoj lestvici u društvu. U savremenom svetu to je obično povezano sa novcem. Vi možete biti priznati za neku aktivnost koju sprovodite, da ste u nečem jako dobri, ali obično je to i nagrađeno sa velikom količinom novca. Ako ste recimo na svetskom nivou, ako ste dobri u tome, ako ste neki vrhunski sportista, ako ste vrhunski umetnik, violinista recimo, gitarista, ako ste vrhunski slikar, to je obično skopčano sa, naravno, sa društvenim priznanjem, ali i sa novcem, jer dobijate nagradu u vidu novca za to. A novac je univerzalno sredstvo razmene, univerzalno sredstvo plaćanja, univerzalno sredstvo transformacije energije. Jer vi za novac kupujete tuđu energiju. Treba vam recimo, ne znam, krompir na pijaci, niste ga vi odgajili, odgajao ga je neko drugi, utrošio energiju za to i vi ćete tim novcem koji ste recimo ste slikar, napravili ste sliku, dobro ste je prodali i imate da kupite, sad to je malo banalno, ali jeste tako, imate da kupite ne znam koliko, mnogo, mnogo krompira, luka i ne znam šta, i niste vi morali oko toga da se trudite, nego se trudio neko ko je zato spretniji od vas. E, tu dolazimo do ključne stvari u današnjem videu, a to je koji je to faktor, koji je to X faktor, da kažemo, koji je najbitniji i možda jedini bitan za uspeh u životu, za taj uspon na društvenoj lestvici. Hajde da razmišljamo logički. Šta to treba da imamo da bi se razlikovali od ostalih ljudi u nekoj oblasti? Da bi bili bolji od ostalih ljudi i da bi bili uspešni. Mi treba da stvorimo nešto, bilo fizički, bilo intelektualno, nešto što ljudima treba. Znači, to je prva stavka. Moramo stvoriti nešto što ljudima treba, što je traženo na tržištu. To je vrlo bitno. I moramo biti, druga stvar, ali ne manje bitna, moramo biti jako dobri u tome, da bi bili konkurentniji u odnosu na druge ljude. Šta sad to u prevodu znači? Pazite, obratite pažnju, ovo je ključno objašnjenje. Da bi bili bolji od drugih ljudi u nečemu, to znači da smo mi nadareni za nešto ili imamo neku veštinu koju smo vežbali i kojom smo ovladali, tako da smo superiorni u odnosu na većinu ljudi u
u toj aktivnosti koju sprovodimo. Recimo, uzmimo na primjer slikara. Dobro, slika jeste neka materijalna stvar, ali je isto tako i intelektualna, duhovna, jer slika se vezuje za umetnost. Ali recimo uzmemo muziku, kompozitor stvara neko muzičko delo. To je nematerijalne prirode. To je čisto intelektualno, iz oblasti kulture, muzičke kulture, i kompozitor stvori neku pesmu, napiše neku pesmu. Sad, bez obzira da ne ulazimo u to da li je sad to klasična muzika, kad kažemo kompozitor pomislimo na klasičnu muziku, ali možda bude i pop muzika, zabavna muzika, možda bude čak i turbo folk muzika, mislim sad dobro pitanje da li je to uopšte kultura, ali znate kako, ukusima ne vredi raspravljati. Ako kompozitor napiše neku pesmu, sad tu podrazumijevam i tekst, ali i muziku, ali recimo, ajde da kažemo muziku, i ta pesma postane jako popularna. I ljudi je traže. Taj kompozitor će da zaradi dobre pare. Običan čovjek koji nije nadaren za komponovanje muzike, neće to moći, znači 100 godina da komponuje, ako nije talentovan za to, neće moći da napravi pesmu koja će privući milione ljudi da kupuju, ne znam, ploče ili CD-ove ili da slušaju, nije bitno, i neće moći da zaradi pare kao taj kompozitor. To se zove komparativna prednost. Taj kompozitor je talentovan za to, a 98% ostalih ljudi nije talentovano za tako nešto. I on u startu ima prednost u odnosu na ostale ljude. To znači da on sa dosta manje energije nego što bi trebalo nekom običnom čovjeku, on može tu pesmu recimo konkretno da komponuje za nekoliko sati ili za jedan dan i da zaradi milione na njoj. Dok običan čovjek ne može, zato što mu fali oruđe koje je u mozgu tog kompozitora, talenat. Isto tako, recimo sportista, vrhunski sportista, recimo vrhunski teniser, on em što je vežbao, em je talentovan. Milioni ljudi, milioni mladih ljudi, ali da kažemo stotine hiljada, pokušavaju da budu vrhunski teniseri. Zašto? Zato što se tenis jako dobro plaća. I teniseri, vrhunski teniseri jako dobro zarađuju. Moraju biti talentovani. Ko nije talentovan, taj nema šanse za uspeh na nekom višem nivou. I em što mora da se trudi. I ti vrhunski teniseri, oni imaju komparativnu prednost u odnosu na druge obične ljude. Imaju talenat. To je taj, da kažemo, X faktor da si nadaren za nešto. Neko je nadaren za biznis. Neko ima njuha da proceni šta će ove sezone da se kupuje, recimo od poljoprivrednih proizvoda. Pa će to da sadi, pa će to da gaji, pa će znati gde, kome i kada, u kojem trenutku da plasira proizvod. To je isto prednost tog proizvođača u odnosu na ostale ljude. Recimo primjer, ja nisam talentovan za slikanje. Ja bih mogao da odem u školu za slikanje i da tamo provedem sate i sate, dane i dane, da pohađam, da plaćam kurseve. Moje slike bi možda maksimum bile prosečne ili čak i ispod prosečne, zato što nisam talentovan. Neko ko je talentovan, njemu čak ta škola i ne treba. Ili mu dovoljno da možda na jednu dana ode čisto neke osnove teorijske da pokupi, ali on ima talenat, ja nikad s njim neću moći da se merim. On će da prodaje svoje slike i da zarađuje na tome, i to uz neke, da kažemo, ajde ne kažemo minimalan trud, ali mnogo, mnogo manji trud nego što bih ja uložio, koji je recimo nisam talentovan za slikanje. Ja bih morao
20 puta više truda da uložim da bih ostvario to što je taj nadareni slikar ostvario. Znači, ovo su bili praktični primjeri iz prakse kako je, zašto je neko uspješan, a zašto neko nije. Sad ćemo metodom indukcije iz pojedinačnih primjera da izvučemo zaključak, da izvučemo nešto opšte. To se zove metod indukcije. To znači da bi čovjek bio uspješan u društvu i da bi se izdigao iznad ostalih ljudi, mora da ima nešto što ga izdvaja od drugih ljudi, ali u pozitivnom smislu naravno, jer može neko da se izdvaja od drugih ljudi u negativnom smislu, da je neki kriminalac, ubica ili šta znam, pa to ga neće izdići na društvenoj lestvici, nego će ga poslati u zatvor. Znači, u nekom pozitivnom smislu da ima neku veštinu, talenat, koja ga razlikuje u odnosu na ostale ljude i da ima njuha i sluha da to dobro proda. Jer tu je ključna reč trgovina. Trgovina, zapamtite tu reč. Trgovina. Trgovina je svugde. Tržište. Tržište i trgovina. To je od kad je sveta i veka, svugde je neka trgovina. To je trgovina energijama. To znači, praktično, koliko ja sati svoje energije, svog nekog rada, fizičkog ili umnog, nije bitno, koliko sati mog rada, moje energije, ja treba da zamenim za koliko sati rada nekog čovjeka koji proizvodi krompir. Jer ja hoću da kupim krompir, ja hoću da razmenim svoj rad, jedan sat svog rada za jedan sat rada ovog što proizvodi krompir. I sad dolazimo, recimo, primjer da vrhunski uspješni ljudi, taj razmjer može da ide jedan sat, za jedan sat vrhunski uspješan čovjek može da zaradi, da je njegova satnica recimo 10.000 evra. Neko zaradi 10.000 evra na sat. A neko zaradi 10 evra na sat. A neko zaradi 1 evro na sat. To je sve skopčano s time koliko je tražen rad tog nekog. Ako vi imate tajnu formulu za neki lek, koji će da, ne znam, izleči čovečanstvo. I vama treba, ne znam, sat vremena da taj recept spremite, da spremite taj lek. Vi ćete izvući milione za taj sat. Jer će svima trebati taj lek, a samo ga vi znate. Međutim, onaj ko proizvodi luk, recimo, takvih ima jako puno na svetu. I tu je konkurencija velika i njihov, recimo, sat rada, ne može da bude toliki sat ni utroška energije, ne može da bude toliki kao od nekog ko prodaje nešto što mnogim ljudima treba, a nema konkurenciju. Znači, sve se radi o trgovini. Koliko je to nešto što vi nudite ljudima, to je ključno. Šta vi nudite ljudima? Da li to ljudima treba i koliko ćete vi energije utrošiti, recimo na sat, da bi taj proizvod koji plasirate ljudima, drugim, koliko vama treba, koliko vi za sat vremena možete tog proizvoda da napravite i koliko taj proizvod košta. Znači, to je sve tržište i trgovina. To je skopčano i sa materijalnim dobrima i sa nematerijalnim dobrima. Sad primenite to sve što sam rekao na vaš život. Koliko ste vi konkurentni? Koliko vi imate komparativne prednosti? Taj posao što radite, da li ga samo vi znate
ili ga znaju i hiljade drugih ljudi. Recimo primjer, eto uhvatio sam se proizvodnje luka i krumpira, mislim to je ovako jednostavno za shvatiti. Ako neki poljoprivrednik koristi staromodne načine gajenja krumpira, on će po jedinici vremena, za sat vremena, napraviti mnogo manje krumpira nego neki koji je osmislio neki revolucionarni način proizvodnje. Pa će on za sat vremena možda 10 puta više napraviti. Recimo primjer, pre su ljudi žnjali žito ručno sa srpovima, a sad žanju sa kombajima. Kombaj za sat vremena može da zameni, ne znam, 100 ili 1000 ljudi. Pa sad vi vidite onaj ko proizvodi koristeći savremene mašine i onaj ko proizvodi ekstenzivno ručno. Znači tu je u pitanju nivo tehnologije, nivo znanja, znači znanje je ključno. Da znate kako nešto da napravite uz što manji utrošak energije. To je čista ekonomija. I sad, nećemo mi ovdje da govorimo o ekonomiji, govorimo o uspjehu u životu sa psihološkog stanovišta, ali je sve skopčano sa ekonomijom, sve na svetu se vrti oko neke koristi i oko ekonomije, oko tržišta. Koliko ste vi nadareni za nešto, da li to nešto treba ljudima ili ne treba. Recimo primjer, uzmimo tenis i stoni tenis u današnjem trenutku. Tenis je mnogo, mnogo plaćeniji nego stoni tenis. I sad neko može da bude nadaren u stonom tenisu, da je vrhunski igrač, ali on ne može da se poredi sa vrhunskim igračem tenisa po zaradi. Zašto? Pa zato što stoni tenis nije toliko popularan, nije tražen. Tražen je fudbal, tražen je ovaj američki fudbal, košarka i tenis. To su najplaćeniji sportovi, i boks recimo. To su najplaćeniji sportovi. A vi možda igrate stoni tenis do besvesti, da ste vrhunski u tome, nećete zaraditi neke pare. Morate znači znati da li je nešto u datom trenutku, to možda se menja, da li je traženo ili nije traženo. I znači da zaključimo, ako želite da uspete u životu u smislu finansijskom, jeli, pošto se uglavnom o tome i govori, treba da vidite šta je profitabilno u datom trenutku, šta se dobro plaća i da vidite da li vi imate neku prednost u odnosu na druge ljude koji bi se tim poslom bavili, da li vi možete tu da budete konkurentni, da budete pri vrhu, da li imate te kapacitete fizičke i mentalne da taj proizvod što ljudima treba možete plasirati brzo i lako i uz što manji utrošak energije. To onda znači da ste vi za sat vremena svog rada utrošili mnogo manje energije nego neko drugi koji možda utrošio 5 puta više energije zato što ne zna kako to da uradi, ne zna tako dobro kao vi. Tu leži, u tom grmu leži zec. Da vi vidite šta vama odgovara, za šta ste talentovani, da nađete šta je profitabilno i onda da uđete u taj biznis. To možda bude, mislim, biznis, da kažemo po znacima navoda, možda bude intelektualni rad, umetnost, možda pišete knjige, ako vam dobro ide pisanje knjiga i ako se to dobro plaća, eto vam uspeha. A možete da budete i poljoprivrednik, možda gajite recimo pasulj, možda pasulj ove godine jako dobro ide, a vi znate, imate recimo dobru njivu, dobro zemljište i znate kako ga gajiti, konkurenti se odnosno na druge i zaradit ćete opet pare. Eto, to je ključni faktor, taj faktor X za uspeh u životu. Da znate kako nešto da uradite i da imate njuha da proniknete u to šta se traži. Eto toliko, dragi gledaoci, za ovaj video. Ako vam je bilo zanimljivo i u neke koristi, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Prijatno!